U Podunavcima 1173 birača odlučivalo je o sastavu Saveta mesne zajednice. U novi savet od šest ušlo je pet kandidata koji su dobili najviše glasova podunavčana koji su svoje pravo izbora ostvarili juče na biračkom mestu u društvenom domu. Sandra Borović, Vladimir Pandrac, Ivan Tošić, Saša Cvetković i Nebojša Bijelić su novi članovi saveta koji će u narednom periodu među sobom izabrati predsednika. Jučerašnji vanredni izbori za članove saveta mesne zajednice Podunavci, koje je na osnovu zakona o lokalnoj samoupravi i statut opštine Vrnjačka banja 3. oktobra raspisao predsjednik Skupštine opštine Vrnjačka banja Imar Radović, protekli su bez nepravilnosti. Za 40 podunavčana koji su bili sprečeni da izađu na biračko mesto, izborna komisija obezbedila je glasanje od kuće. Novi savet imaće pred sobom nekoliko važnih zadataka. Plan je da već ove godine bude izgrađen sanitarni čvor na seoskom groblju. Za sledeću su predviđene rekonstrukcije centra podunavaca i glavnih putnih pravaca, sređivanje ambulante i vrtića, u čemu računaju na podršku lokalne samouprave. Najveći poduhvat biće završetak sportske hale čiju izgradnju finansiraju opština Vrnjačka Banja i ministarstvo prosvete.